E, sad će mene da snimaju za televiziju Novi Sad, je li tako? Radio televizija Vojvodine. Radio televizija Vojvodine, da. To je ono RTV1, ovaj, gde su bile one, kako se zove, gde ima ona dobra serija bila, kako se zove, House of Cards, gde ima državni posao, gde onaj što tvituje pravi onu emisiju noću, onaj, s onim peščanim satom i to. Mnogo dobra televizija, a narod je ne gleda. Pa ne vredi. To je zato što sad će je oni dobro. Mene nešto da pitaju, a ja ću da iskoristim priliku da se ovaj reklamiram. Ajde, recite. Evo samo, može Srećko? Evo samo da se nešto postavi. Sad mora da me namese, da na nešto liču. Može. Recite mi sada da li ovaj protest možda sad prevazilazi onaj početan nalet, pošto inicijalno kapisla bila novinarka koju je Gašić uvredio. Da li sad ovo možda preneto možda neki više nije? Ne znam, pitajte one koji su ovo organizovali. Ja nisam u organizaciji, došao sam kao čovjek koji se bavi ovim poslom preko 35 godina i nisam nešto baš oduševljen brojem ljudi koji su ovde. Mislim da su organizatori ipak, koliko čujem, se skoncentricali na Pančevo, na Beograd, na te gradove, posebno na Pančevo gde je malo izgleda kritično, ovde ne toliko, da će, koliko čujem, ići još po nekim gradovima. Da li se to proširilo? Ja mislim da ne bi trebalo zaboraviti od čega je sve počelo. Počelo je od zahteva za smenu, odnosno zahteva za ispunjenje obećanja Aleksandra Vučića da će smeniti gospodina Gašića. Od tada je prošlo, znači od 7. decembra do danas je prošlo mnogo dana. Šta će od toga biti, vidjet ćemo. On će verovatno biti smenjen, to je skupštinska procedura. Ne bi trebalo to zaboraviti, ali kao što vidite i sami, za vikend i danas u Beogradu na ovoj konferenciji za novinare NUNS-a, novinari su sami između sebe počeli da vade oči, da se presabiraju ko je, kad i gde je radio za koga. Tako da očigledno da problem novinarstva i klečanja novinara u ovoj zemlji je mnogo, mnogo širi. I ja sam baš misleći nešto na tu temu došao na ideju da prepevam jednu pesmu staru Arsena Dedića koja se zvala Zagrli me ono. I onda, i mi ćemo to, pošto imamo sad za neki dan, odnosno sutra uveče ovdje imamo u Kragovicu neku operetsko-kabaretsku oratoriju, možda ćemo doći u Novi Sad, Bože zdravlje. I ta pesma u prepevu, odnosno kao primenjena pjesma i napjev, izgleda ovako i kaže, mogu i od početka, a mogu i od kraja, što kažu oni. I onda kaže, volim kada lako klekneš, od sreće mi krenu sline, nikad nije bilo lakše, uhvati me, zadrži me. Pa refren ide, mazit ću te oko vrata, dole i niže, ako klekneš niže, ako klekneš niže, ako klekneš niže. Ali je kraj vrlo interesantan, gde se javlja drugi lik, koji kaže, sakrio bih slike ove, kupio bih, imam čime, napredna je ovo bruka, izvini me, izvini me. A mi mu odgovaramo. Ne trebaju nama, bato, pokajanja, izvini me. Najmanje je što bi mogo, izgubi se, izgubi se. Eto, ja mislim da je to dovoljno. Jeste, hvala vam. E, tako sam ja dao izjavu za ovu Vojvodinu, televiziju, to da gledate, to će da bude super. Ja ću njih da reklamiram na Facebooku, na YouTubeu, oni će mene tamo i ima da bude super. Eto, recite nam nešto više o tome. Recite nam nešto više o tome.